Ćao svima, evo nas opet sa vama. Danas ćemo opet da se šminkamo, samo što sam ja rešila da se osvetim svom bratu. Ovog puta ću ja njega da šminkam. Ne brinite se, neće to da izgleda kao što je on šminkao mene, nećemo da ga pretvaram u devojčicu, već ćemo da uradimo nešto kao malo strašnije da bude. Pokušat ćemo da liči malo na nekog strašnog kostura ili nešto, ali pošto je on mene unakazio prošlog puta, vidjet ćemo da će to da bude strašno ili smešno ipak. Pa možemo da počnemo, a? Ajde, počinjemo. Ja se približim. Mogu bi. Pa ljudi, ja sam ga Najbolj. Prvo malo da ga prosvetlimo i da ove bubuljice malo uklonimo, što je... Ne odgovara ti moj puder, samo da ti kažem. Kako misliš ne odgovara? Pa nije, tvoja nijansa. Ali nema veze, poslužit će za ovu priliku. Sad ne znamo kako će ovo da ispadne, ovo nikad nisam... Ej, miriše na testo, već. Miriše na testo, da. Mogu da ga probam? Ne. Da sam ja tebi probao. Zabranjeno ti je da pričaš. Nećemo više ipak puder da ne bude previše. Aj, trebao sam ja tebi prvo papir da dam da vidim kako ti crtaš kostru. Neće da bude lepo. Znam. Mene strah. Aj. Na tvoj red. Kako bi trebalo tebe da... Da vidimo da li je to uopšte mogu da uradim. Pošto nikad nisam sad smiješ inače da pričaš. Oči su mi su usta. Pitanja? Ovo će da bude odvratno. Sad ćem. Ja osjećam da nisu isto, pa nisu iste oči. Pa zašto moraju da budu isti, kako se to razima? Da. Liči na rakuna sad, ali dobro. Dobro. Idemo dalje. Sad ako ti prknem u nos, nema. Možeš tako i pastu u grad da ideš. Možda bi išao kada bi mi crtao profesionalac. Šta fali meni? Da vidimo sad. Druga strana vrata neće da bude isto. Usta će da mi ide ovako. Vup. Gore. Ali nije to bitno. Da, nije. A da, to kao malo... Zašivali su mi usta, pa tišli su mi kosti. Pa da. Kako to se odreza? Nemoj da se smeješ. Dobro, manje više. Može da prođe za sad. Moraš i tako. Da.
već mi se sviđaš. Nema ogledala, to bi tražio. Ne, to je zabranjeno. Da. Ne može dok se ne završi. Baš si, dobar si da sad, čekaj ovdje malo nešto što. Više. Malo pričajte, malo se glupirajte. Da. Vjerojatno čujete kako se Taja javio u ovoj... Iz pozadine. Iz pozadine. Uči nas kako da snimamo. Da. I kako može čovjeka da udari struje. Da. Ti sad žmuriš. Jao, majko. Ko me natera na ovo to? Jednostavno nije dovoljno crno, ali improvizujemo. Ko zna na što će ovo doliči? Da je, možda imamo ugalj pa možemo da ga ono, rasitnimo. Da ga usitnimo skroz u prah pa ono, koristi ugalj. To je bilo lepo iskustvo, ali... Ne smari, to si da kažem. Uglavnom. Ovo će joj potraje. Da. Ubrzo će vam mislim. Baš je zanimljivo. Tebi će ne budeš više kad se potraje. Imaš nešto belo, nemaš? Zbog kosti, kao kosti. Pa nešto, ne. Da, ovo definitivno ne liči na kostura, ali dobro. Šta je liči onda? I nastavljamo sada, evo, upravo mi je završila okici, ako ne znam kako je izgledalo, nema veze. Nešto je sređivalo ovo, ono, bila su mala poteškoća, ali nema veze. Nastavljamo dalje. Pišite u komentare da li vam se sviđa, da li je okej uopšte, da li je nacrta. Može slobodno i nosom, brate. Ćuti, ne žali se. Ne vidi se toliko vuvuljica. Pa ne, to odima sad. Znam, budem kostor koji ima vuvuljice, bre. Meni si piška. Baš me briga. Ima tu da sediš i da ćutiš, inače će da te vežu. Možeš ti ja piškaš ovdje? Mogu, što? Pitam samo, baš ne znam koji više piška udalje. Mislim, više udaljina. Ja sam se takmičio s drugari. Mada smo opiškali se s grade na ljude, ali... I normalno, drug piškao na kola, a ja sam piškao na prolaznike. Znači on više piška udalje. Pa rekao bi se. Znaš što je fora, mi ne možete bušiti rupu u zemlju. A vi možete. Otkud znaš? Pa ne znam, to počuo. To sam čuo. Nisi nikad gledao? Ne, ja. Nisam. Šta?
piškala neka se? Onako, da stojiš, stojići. Ne. Zašto bi to radila, daj da vidi. Izgledaš odvrtno. I ja. Evo, iza kamere imamo TV, baš veliki, i gledamo kako Japanci igraju stojni tenis. A ovo pozdanje što čujete i što se malo prečuli, to je... Znaš, taj pokušava da, da zasvetli kao božićna jelka. Nemojte da mu zamerite. Ti me znam. Ali ništa, nismo imali ništa da radimo, pa loše vreme je napolju, pa... Ako mi daj da ovo... Daj da mi crtaš nešto. Ali mislio sam lepo da ne crta, ne da me upropasti, kao što je verovatno sad. Mislim, upropasti? Da. Znam kako, ide ovoliki zub, pa onda ide ovolički zub. Šta fali, ajde. Ne mogu mnogo da trošim, jel ajde. Moraš te vizualne efekte da mi daj. A može kostor da piški? Ne da stvar. Ne može. Pa i sad kad pokvari nešto, znači, pazite sad, kad pokvari nešto... Šta je ovdje sivo? Ovo. Da mi je to malo praviš. Pa da si sivo, brate, šta hoćeš? Pa znaš da mi je crno bi sivo. Kao za senčenje, znaš. Misliš to? Možda. To je to. A? Pa vajde, ako nije ljubičast. Kako može da bude ljubičast? A probaj to. Šta? To. Ne, ovo ti je učešto. Znači to? Već. Ne, ne probaj. Samo da vidim ako ne valja ništa. Ne može ovo. To je dosta svetlo, treba da tamo nije nešto. Dobro, vidi. Ali to je plavo. Nije, ali ima šokice. Ajde. Sa šokicom. Jao, tata. Da, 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 da.
Да? Да! Я улыбаюсь. Не, не оставим. Извиняюсь. Извиняюсь, мисс, да, правда? Vidite ljudi, posto su kostur koji ima crvena usta i koji je siv, ali nema veze. Ide na baba, pakuj to. Lada, sad će žena da dobije srčani udar, ne daj Bože. Tri puta drvo, kad me vidim. Donesi mi ogledalce. Kud si tri puta u šupu? Sad će ogledalce, moraš da se čekaš. U stvari imaš ovdje, da? Baba, donesi nam ogledalce. Ne, neću, neću. Nećeš? Hoću baba da donese ogledalce. A, u redu. Da vidi moja ravek dela. Sad ti je opravo nešto. Baba mi je ispadila. Nema veze. Anđela, donesi mi veliko ogledalce. Si siguran? Čak i tamo da vidim kako. Dobro. Dobro. Pa li si spreman? Da. Za moje remek dela. Nisu gori vamo na to se zarađuju pare. Da? Sad. Sivi kostur, samo što bi trebalo da moja kosta budu bela, ne kožne. Što mene gledaš? Da li imaš belu boju, ne? Nemam. Ali nema belu boju, zbog toga moje koske ne mogu da budu bele. Mada i ovako je loše. Baba se prekrsti, dođi baba sedi ovdje pored nas. Da ti pude, bežem ću sidim do tebe da me mrzaš. Baba, nemoj da vidiš ispred kamere, bre. Vidiš li bre da se povodeo? Tako i baba se krsti, babi si ne sviđa, ni meni se sviđa, nego ajde. Da bre, bežem. To je samo osveta. Ko buljina. Ko šta? Buljina. Ko buljina? Znaš šta je buljina? Ne. A sova? E pa ja ne razumijem baš... Ona je veštica što noću, da bi ljudi. Veštica što noću, da bi ljudi. Pa je buljen. E pa to je to, ljudi moji, danas od nas. Pa se vidimo mi uskoro.
Nadam se da vam se svidio. Ne, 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 ne